Jeste sreto, jeste išao u gradsku upravu, jeste sreto sa ljudima, ajde bio si sa Milošem. Sa Vladanom jeste sreo? Sa Vladanom nismo se smetali da pričamo. Zvao sam ga telefonom, jednom nije se javio, posle više nisam njega zvao. Čuo sam se sa Milošem Colićem i sa njim sam se vidio. I to smatraš da je dovoljno? Pa mislim da nije dovoljno. Mislim da bi opština trebala da da neku pomoć meni u vezi s... I da reaguje da se više ovo ne događa. I trebalo bi da se postavi još neka ograda ovamo, još nešto da se postavi, još neko obezbedjenje tu. Gorane, evo ti ruka, idem. Idem pa ćemo da se vidimo. Vidimo se. Bude jak, dogovorit ćemo se neko predveče da dođe. Važi, kad može, ja sam do tri na posao, posle može. I kad pođem od posle, zajedno da odemo. Ćerka? Ćerka radi. Radi. Radi popodne u drugu sad. Ti radiš isto? Isto i ja. Poljoprivreda? Poljoprivreda slabo, ne može se, nema se snaga, nema se... Nemaš. Propada po nešto od... Propada žito. Čuvaš neku stoku, nešto? Ima dve ovce. Dve ovce? Dve ovce i više ne može. Ne može, kao što je bilo, ne može. Zvali su te neke druge ljudi da pitaju za mene. Hvala ti što si, slobodno im daj telefon. Pa ja sam se mislio, pa pomislio da te pozovem, pa neko, ajde, teška situacija mu je da odete, da pomognete. A ko te zvao? Novica Stančić iz Vojnegovca, pošto njegova ćerka je bila na porođaju. Njegov unuk je umro. Njegov unuk je... Uvek, Gorane, kad te neko zove... Važi, daj broj. Slobodno daj broj. Pozdrav. Ajde. Beži još malo sunca, toplo je. Da, još malo će posediti. Ajde. Da popričam. Popričaj malo s Anđelom. Devojčicom da popričam tu Anđama.